Govorim ženi da u Japanu dok ona to ne skonta. Radio sam ovaj izazov 24 sata, 50 sati i svaki put me egoca provalila. Ovog puta imam nepogrešiv plan i nema šanse da ovaj izazov loše prođe. Znači ovo je klip za sutra. Znači imam svi ideju, snimamo kao vlog, ali ubacimo neke male elemente kao da je anime, ipak smo u Japanu i sve to. Inače ćemo te scene da koristimo kao za voiceover. What? If he really was L, he'd never admit to it. Kao ono Death Note, kao ja ne znam šta ti misliš, ti ne znam šta ja mislim. No. Tako se zezamo kao što je da. Možeš. Moj plan je savršen. I uspjet ću da sakrim svoje motive, jer će izgledati kao da glumim anime lika za video. Opet hoće da snima teške klipove. 100% će da napravi neki nepotrebno komplikovani anime intro. Moram da pohvalim tvoj fit, jako se dobro oblačiš tu kako smo došli u Japan, a i mislim i pre Japana. Malo patike ti se ne uklapaju, ali ovo ostalo se dobro. Šaže, skine patike? Ne. Da imam bos. Ne, ovo je. Znači ne računajuć patike ovako odavde. Top. Ne znam, ja ću dat sve od sebe ti udovoljim danas, eto. Bitno mi je da ne preterujem sa komentarima koji mogu da otkriju izazov Goci. Što se tiče današnjeg dana, ona je smislila šta ćemo istraživati po Tokiju. A mene zanima da li će primititi moje ponašanje. Upravo sam videla prvu Japanku koja nosi Japanke. Osjećam se kao neki creeper, upravo snijam ljudima noge, vrat. Ja sljedeći kjera mogu ću zovem Bebo Zvezda. Tako. Ovaj kolačić će me proganjati do kraja puta, jedno samo želim da ga pojedem da završim s ovim. Od čega je to? Izgleda kao moj... Kupak. Ne. No ni. Dobre. Od čega je? Mislim da je krompira. Pa kao sweet potato. Sweet potato. Već u početku danas sam pravio previše anime faca, ali to je sve bilo sa ciljem da se Goca navikne na moje debilisanje. Snijam anime. I onda kasnije kad mi to bude trebalo, njoj neće izgledati čudno. Prva od stvari koje je htjela da radimo jeste da postavimo Nacionalni muzej Japana. To je nešto na šta mi je jako bilo lako reći da. Znaš kako u animeu, kao ono što ono, kad crtaju oblake ne deluju realistiko, ono inako beli oblac je veliki. Da, bro, zašto im je oblak anime, brate? Ulaznice 750 dinara, sad ću da imamo da li vredi. Mislim, ja već znam da vredi. Sjećaš se serijala Art of the Fart? I se malo ne sviđa od me Fart. Nemoj da bude Art of the Fart, da može da bude Beba Zvezda ili Fart. Može. Beba Zvezda kao dobro. I da li ti je ovo Beba Zvezda? Jeste. Jeste, jeste. Ovo ti je Beba Zvezda. Zbog ovoga. Ne znam zašto to mi tako zapozove. Pošto ima sad puno umetnosti, sad ćemo samo snijemo ako nas nešto baš pogodi, pozitivno ili negativno. Znači, ovo bi stavila u svoju dnevnu sobu. Umjesto tebe, ja sam bi to gledala. Ali tako da nije dobra perspektiva. Mislim, ako snimaš s dronom, ako s visine možda kao perspektiva, ali... Ovo sam ja crtala u trećem osnovu. Za likovnu dobila sam 4-, tako ne. Ne znam, baš mi je teško. Mislim, sigurno mogo bi nešto reći zašto je ovo prava umetnost. Ajde, reći. Jel moram? Ajde, ajde. Umetnost je u jednostavnosti. Koliko možeš malo stvari da iskoristiš, koliko možeš malo da kažeš, a puno da kažeš, kontaš? U samo 1, 2, 3, 4, 5 oblika, 5 rombozoida ti govoriš nečiji ceo život. Šta sam? Ovo je put. Kuda on išao do škole? Ovo je put. Kuda će on ići kad umre? Okay. Lepo, zeleno, pored mora. Onu sliku što si prozivala da nema perspektivu. Ovo je suprotno toga, bro. Ovo ima i više perspektiva, tamo nadoknadi onu. Pita perspektiva i još je iskrivljen. Znači, mozak me boli kad gledam, brate. Boring. Zna koliko volim umetnost. I ona meni govori boring. Jedini razlog zašto ne mogu ništa da joj kažem jeste jer ona ima svu moć reči da. Kao Darijova žena moram slepo da verujem u njegove ideje. Šta uopšte znači gledaju slike i glumi anime lika? Da možda skupim oči kao sam ljuta. Iako volim velike slike. A stani pored sve. Mislim da mi je ta prošla omiljena sada. To je Island. Posjećan Island stvarno. Mm. I žena, a ovo je ugljela muško. Gledaš s ove strane, ovo je muško i žena. Kako
je dobro. Nice. Kako ovo što ujeve. Baš je dobra fora. Muzej za sada 10/10. 10/10. Jako lijep. Osti. Grafički dizajn, kad na neki način svi mogu da sude. Ti si više kompetentan. Nemoj da suđeš knjigu po koricama, osuđuj jer to je neko dizajnirao, osuđuj i vrat. Ovo je jedini deo izložbe da ja mogu da kažem ovo bi ja bolje uradio, zašto bi actually bi bolje uradio, vrat. Nemoj da se gleba, pikseli se vide, znači ne, ko je kako ovo dospelo ovdje. Ovo je actually očajno, pogledaj, nije dobro ni cečeno i ivica, vrat, znači ovo mi da neki ono, Photoshop, ovo dodali glov, brate, na cvijeće. Ja ne mogu, brate. Ovo će malo me sramota, ovo je takav fart da je proliv, brate. Prolivčina 3 dana zaradom serem, brate. Šta? Kako ovo nisam videla? Ovo što je ovo? Jel, kakve su šumože, mile, lepote su. Ovo ćeš ti biti. 13 ima, ja ću imat sve. Slikaj, ovdje rekreiraš posti. Ovo slika na život onda rekreira. Šta sljedeće želiš? Suši da jedem. Onako... Da, onako što ti dolazi na kontraci. To sam toliko puta gledao na Instagramu i na TikToku. Ne mora ću to sad doživjeti. Znači, buraz eksplodirat će. Gde je, brat? Ne znam gde, to je neki njihov cvrčak ekstremni, brate, kod da će da eksplodira. Stavit wasabi. Ja volim wasabi. Ti nisi normalna, brate. Ne znam gdje se otvara. Dobre? Joj, brate, šta sam ja naručio, boc? Šta sam ja naručio, brate? Kavijer. Viđao u anime ima, vrat. Kako se to jede uopšte? Ne znam, sad se duzem ovu. Kod tada bude nešto kao jako epik. Lepa. Ili jako epik? Jako je dobro. Brate. Ja sam cijelu što ne popim. Ni blizu ni jedne supe koje mi imamo, razumeš? Znači, ni pileća, ni goveđa. Ali je dobra, brate. Boj ovo što je ovo začin, brate. Dari, brate, živi svoj san. Nosim majicu i japan. Udara ovo sa kačketom. Jede ramen. Znaš što ja volim na urle? Što ovo je... Dobre. Nisam znao da nudle mogu biti ovako dobre. Ovo ljubav moraš ti naručiti, znaš ovo je dobro. Znači vraća mi se energija, onako snaga, život, sve. Toliko je dobro. Ovo je bilo iskustvo za ceo život. Ono core memory unlocked, brad. Hachiko je samo dokaz da su kerovi bolji ljudi od ljudi. Kako može biti ker bolji čovjek kad nije čovjek? Mislim, ko sam ja da osuđujem? Bio pas od čoveka, Japanca, i taj Japanac svaki dan išao ovde u Šibuju, išao je na voz. Pas njega prati ga do voza, čovjek ode na posao, uglavnom njega je pas čeka uvijek na isto mjesto s posla. Jedan dan taj čovjek je otišao na posao, dobije infarkt u vozu. Pas je danima i mjesecima, valjda i godinama dolazio dok nije umro. Dolazio je na tu stanicu i ljudi su mu tu donosili hranu, on je tu spavao, šta je znam. Čekao gazdu. Čekao je gazdu i umro je na toj stanici. Čekajući gazdu. To je dokaz. Sad se naježio, brate, i tužan sam jako. To je dokaz da je pas bolji čovjek od ljudi. Damn, bro. Vidi ga. Ostavim se plačan. Ovo je, ja sad im
on tu čeka. Jo, vidi, uvežu na plaću. Sašta se slikala, plaća bukvalno. Hoćeš vidi plakati? Neću, plaća što imaš mi. To je to, boc. Čeče, good boy. Jako je dobar dečko. Sad sam malo happy, ajmo. Ije, može naš sljedeći pas se zove Hadžiko? Može, može. Molim te, nema više pasa, brate, goće, ne mogu više. Sljedeći? Ne, može, da, odgovor je da. Hadžiko se zove, a ovo zabeleži, ovo bude u klipu. Aj. Naš sljedeći pas se zvati? Hadžiko. Znaš šta meni, brate, uvek popravi raspoloženje? Shibuya. Shibuya Crossing, brate, gledajte ovo ljudi. Ćemo opet da čekamo supru. Ja mislim da supra ne postoji, brate. Postoji, brate. Insane je da 1000 ljudi odjednom prelazi pešački prelaz. Jesi. Jesam najviše? Jesi, da. What the hell, lubenica, brate. 600 evra, ko? 600 evra lubenica. Ornamental watermelon, 600 evra, ko? Premium banana, 100 dinara. A dobro, to je okej. Jako se lijepo guli. Zašto su zapakovali bananu u plastiku kad banana već ima kao svoj cover? Zmeš. Validno. Ti... Banana, toliko je obična banana da je boli, brat, koliko je obična. Znači, nikakve razlike nema. Ovaj izazov je bio kao podmazan. Goce je predložio da odem u shopping i u neku prodavnicu na 9 spratova. Ne kažem da sam najveći ljubitelj shoppinga, ali ono šta je najgore što može da se desi. Goce, šta mi to radiš? Zamislite, kroz šalu me pitala da li želim da depiliram nos. Okej, okej, moram da se smirim jer ako me provali, ko zna šta se može dodatno da nađe u ovoj prodavnici. Da li vi možda volite Kit Kat? Uraz, koliko ima ukusa Kit Kata, gledaj iza goca. Oh my god, Kit Kat. Ajde mi crni Kit Kat, s čim je to? Pa s crnom čokoladom. To je god meni dobro. Ima previše stvari, znači me mozak boli, brate. Znači ovo je tek drugi sprat, meni nije dobro. Ovo je unikatna prilika da nađem onu slajdericu za nokte, inače nikad neću naći. Ima grickalica brdo, ali to je nešto za uši, brate, ljudi vade s tim iz uši mast. Imam osjeću prije da vidim John Cena nego tu slajdericu. Mislim da je ovdje. Okej, bližimo se, bližimo se. Let's go, bro. Let's go, bro. Bravo. Ne serije nego i John Cena. Da slikam je selfie s njim. Ja imam teoriju da je u Japanu, iako je gužva, da nikad nije haotično. Znači, nemaš onda se sudariš s nekim, da neko se dere, da neko vozi skate. Svi fino šetaju, iako je gužva. Sad smo došli na najveći pešački prelaz na svetu. Da imamo da li će biti haotično ili fin prelaz. Znači, trebam ja da budem smireni. Sašicu, dok samo šetamo, zoomiraj. Preko 1000 ljudi ima preko puta. I sad će ovako 1000 ljudi će proći jedne kroz druge i ništa se neće desiti. Zato što su ovako nas zle visati. Upravo smo prošli kroz 1000 ljudi. Je li bilo haotično? Nije. Nigde super goca? Nema, još uvaz nema. Slažem se, izgleda kao ludnica, ali ja mislim da je Tokio miran grad. E sad, goca, trenutak istine. Nadam ćemo vidjeti Teslu. Supru. Supra, da. Izvinjavam se, zbunio se. Eno, još jedna Mazda. Samo tako da vidimo Supru. Znači, Lamborghini? Kako proći jugo, ja ti kažem. Najjeftiniji Lamborghini, ja mislim da je 350.000. Evra, najjeftiniji. A Supra je 30.000 evra. Nema je, brate, znači... Ja nemam da verujem, brate, da mi je neko ovo pričao. Ja sam mislim da ću ih vidjeti na svakom ćošku, brate. Želim da ostim bol, to je onako jedine realne emocije, pošto nemam, brate, Supra nigde. Gle, Porsche, zoomiraj Porsche. Gle, samo da vidimo Supra, neću više ni spomenuti, nijedan auto nikada. Znam, mi se kupimo Supra i otvorimo samo kanal za Supra i snijemo njoj, gledali bi ljudi, sigurno. Ali, ono je cool auto. To je Nissan Skyline. To je isto jako popularan kao ono race car. E, nemojno smo njega videli pre Supra, brate. Još jedna G-klasa. Hammer god sveč. Porsche. Još jedan Porsche. Još jedan. Evo, još jedan. Znam da ovo nije kanal za auti, da vi nešto kao ne gotivite auti, ako gotivite nas. Ali, nama je Supra dream car. Želimo da vidimo uživo. Samo smo vidjeli na slikama i snimce, nismo vidjeli uživo, konkretno da je vidimo. Došli smo, brate, u Japan, zemlju Toyota, zemlju Supri, nema ih. Znači, više smo vidjeli Lamborghinija, ne znam, ja se ne razumijem Lamborghinija. To je Aventador, to je pre bio meni dream car, sam je Supra. Još jedan Nissan Skyline. Izašao mi kao na internetu koji je najređi japanski auto, znaš koji je najređi, koji nikad neš vidjeti. Supra. Nissan Skyline. Vidjeli smo dva, brate.
Znači ono i Supru nismo vidjeli, a Supru ošte nije na toj listi, bro. Sad će proći Cybertruck, sad će vidjeti. Sad će dva sajta, sad će Kanye West i Elon Musk jedan za drugim da prođu. Nas ljudi sprdaju, ono najnoviji Ferrari. Ferrari, Lamborghini, avioni, helikopteri, sve ćemo da imamo. Supru nema šanse. Znači našli smo baklavu i burek, ali Supru nismo. Kakav ćemo sva auto da vidimo, nećemo vidjeti Supru. Vidi, ima nitro unutra, pogledajmo tako. Tu bivaj. Yo, is that a Supra? Is that a Supra? Konačno. Tu bivaj. To. Razume, tu bivaj. To je najnoviji, jel tako? Da, to je malo neka dobuđena, ja mislim. Da, brate. Sad razumemo one klince što govore tu bivaj. Znam da izgledaju cringy i da ono zvuče cringy. A sad kad su oni tu vivali, kad su mi rekli ja kupim svoju Supru, ja obećam, kako god mi kaže tu vivaj, ja ću tu vivaj. Kao, prešli smo pola sveta da odemo u novu kulturu, da probamo novu hranu i Goca predloži da idemo McDonald's. To imaš i kući. Ali ima samurajski Mac, to nemamo kući. Pristajem. Moram da pristanem. Koliko je očigledno. Pokazao sam joj sve karte, ona mi se digra buno, a ja sam odradio all in šahmat. Malo sam se zaneo. Sad ću 10 koraka nazad, priznajem. Pretero sam. Pogledaj koji pogled imam uz večeru. Ovo ne može biti već Tokio do ovoga. Tokio never disappoints. Uzi brzo dok nije odšao. Da, reći da odem vam. Moram sam trčim, stigla sam. Nisam snimila. Baš dobro, znači. Ne, sad se preznojio vreme. Sad idemo kući i znam šta se dešava kući. Na japanskom? Da. Ne, gledat ću neki tutorial. Ej, ima evo slika, 1, 2, 3, gledaj. A ovo je za prste, što neću. A i prste će, ti imaš lakve prste. Sve će, i prste će. Ako čujete nešto pozdravim, to mašine radi. Ne znam kako da pauziram, pošto je sve na japanskom. Ju, srce mi se ubrzo. Ja, brate, gledaj se mi sreća pa sam obrio brkove, ti nisi normalan. Ne, ostane se ohladi. Pa ne, nego vidi sve mi curi po faci, sreća pa sam obrio brkove, brate. Gledaj kako kivi nos. Ne smiješ se derati sad kad ti budem čupala, ovo je Japan. Jao, da. Ne smiješ ni slučajno. Komšije će zovu policiju. Važi. Se patiš. Ej, jao. Čekaj, kako se zove. Aj, to je nešto zagrizem da se ne dera, dajem čarapu. Neće mi pomoći sami. Čekaj, možda mogu da izdlova, kao nos. Uši mi se začepile. Ajde, znaš, ako se znojem, jako mi je vruće, ajde. Tri, četiri. Još ako dišem, brate. Ja boli. To ne bude tamni. Molim te, jedna razumeš u tamni. Povukla si mi kičmenu moždinu, brate. Ne.
neće. Čuj, zagapa nešto spuklo unutra. Znaš ja. A, ne mogu. Tu je Goca počela da mi depilira prste i odlučio sam da odustanem od izazova. Nadao sam se da ću izdržati bar 50 sati, ali Goca opet pobeđuje. Stvarno nisi skontala? Šta? Šta snimam danas? Ne. Ne govoriš da. Nisi skontala? Nisam skontala. Što nisi rekao? Što lažu? Kad sam rekao da? Ceo da. Govorim ženi da, dok ona to ne skonta. On je snimao si anime. Anime sam snimao, to mi je cover up da imam za voiceover. Stvarno? Da. Znaš, kad ti nešto uradiš da ja mogu da napravim facu da mogu iskoristiti za voiceover, kontaš? Aaaa, brate, nisam uopšte skontala. Znači, ja sam mislila da to ti hoćeš. To si ti kao, evo, ajde ću te depiliraš nos. Pa da, ali ja sam kao mislila, i ti si rekao, pa ajde, ja kao pozor dalje. Pa kad si me pitala, moram reći da. E, pa daj sad ruku, ajde. Ne, ne. Govorim da, dok ona to ne skonta. Skontala si. Kraj, kraj, skontala si, kraj.